kako su ovde organizovani grupni treninzi i koji sve uzrasti postoje u ide tenis timu? Pa imamo uzraste i do 12 godina, imamo dosta dečaka juniora do 18 godina. Njih je najviše? Četim. Najviše juniora do 18 godina. Zasnivani su treninzi i na individualnom nivou, a isto tako i na grupnom, tako da posvećeni smo radu maksimalno i na jednoj i na drugoj strani. Tako da nema... sam video, uvek radite znači, na više terena i onda kombinujete različite igrače i tako, i više uglavnom, trenera. Uglavnom u prepodnevnim satima se radi na individualnom nivou, znači individualno svaki trener pojedinačno radi sa nekim, a popodne uglavnom su zasnivani grupni treninzi, organizuju se poeni. A da li ima i kondicija, da li je u okviru... Naravno, imamo i dva kondiciona trenera koji su tu, imamo salu za fitness. Znači, što se tiče vremena ovde, znam da su odlični uslovi i ako pada kiša i tako svakako se održava. Naravno, i halu imamo, fitness salu, na raspolaganju imamo i psihologa od skora koja se priključila našem timu. Znači, kompletno. Stvarno, kompletno. I da li, to je verovatno važno i roditeljima informacija, da li vaši treneri idu i sa decom na turnire? Naravno. I što se tiče domaćih turnira i u inostranstvu. Dobro. I samo da kažemo još koji sve treneri rade u tenis timu? Rade Ivan Dugančić, Filip Živković i Miodrag Draguljević. I kondicioni trener i Strahinja Tomović i Dragan Tomović. Kako su organizovani vaši treninzi ovde, da li imate i grupne, individualne, Milane? Dobar dan. Treninzi su organizovani odlično, vrlo sam zadovoljan. Naravno da imamo i grupne i individualne treninge, zavisi od potrebe, zavisi šta treba da radimo, koji nam je program. Sve se voli plan i program i sve je lepo organizovano. Marko, isto pitanje za tebe i s kim najčešće u grupi treniraš? Pa da, sve, zadovoljan sam isto kao i Milan, treniramo tu, zajedno smo Aleksa Gajić, Milan Macura, Dušan Trunić, ja i Đole Janković i ostali sad, da nekoga ne zaboravim. U svakom slučaju treniramo tu dva puta dnevno i imamo tu i kondiciju. Imate također kondiciju. Da, sve na svetu nagremešu. Dušane, jel isto i ti imaš sličan rezultat? Ja sam zadovoljan, da, isto kao i oni. Pik je napravio veoma dobar tim, ima dosta dece. Sad sam skoro bio na pauzi od 10 dana u Turskoj. Bilo je zaista dobro, prijalo mi je. Dobro, a oni će verovatno uskoro, je li tako? Da, verovatno. Na odmor. A rezultatima u ovoj sezoni, da li si zadovoljan? Pa može bolje, ali dobro. Dobro, ajde da pitam i vas prvo za rezultate ove godine. Marko, čestitam ti sada na osvojenom turniru u Pančevu. Da. Sada je bila jaka konkurencija, jesi zadovoljan? Da, tu sam osvojio Pančevu turnir i prošle nedelje sam isto osvojio na OTK isto jedan turnir. A to je bio seniorski? Ne, do 18 godina isto. Aha, izvini, to mi je promaklo. I takođe sam u prethodnih mjesec dana imao polufinale B kategorije, to je treće mesto i treće mesto na prvoj kategoriji. I zadovoljan sam i trudit ću se bude još bolje. Svaka čast. Milane, znam da ti imaš i na ITF turnirima već zapažene rezultate. Tako je, imam jedno finale pete kategorije u Nišu, polufinale u pete kategorije u Banja Luci i još par solidnih turnira. Zadovoljan sam, napredovao sam, ali idemo dalje, da napredujem još bolje. Dobro, i kakvi su sad planovi za period koji sledi, što se tiče turnira i što se tiče odmora? Planovi sledeći, kraj meseca idem u Split na ITF pete kategorije i nakon toga 87 dana tamo da odmorim u Dalmaciji. Ti si spojio, korisno i lepo. Tako je, i onda se vraćam i treniram 2-3 nedelje do Pančevinog sada, to su druge kategorije. Da,
i dalje imamo... Isto ITF-ove. Da. Isto sve ITF-ove. Dobro, dobro. Marko, ti? Takođe, sad ću da igramo još jedan ovaj domaći turnir u Šapcu, posle toga grijem na taj ITF u Splitu i onda ću ići na ova dva ITF-a u Makedoniji. Dobro. Dušanje, kakvi su tvoji planovi? Pa, za sad igram Makedoniju, dva ITF-a, to ću da osvojim. Pa onda posle, posle ćemo vidjeti. Dobro, eto, srećno da osvojiš ili tu negde da bude. Ja ću onda da izgubim u finalu. Aha, i vi takođe, hvala puno. Hvala. Nataša, reci mi s kim ovde treniraš, najčešće u grupi ili individualno u tenis timu? Pa, uglavnom sam individualno, ponekad imam grupu. I koliko puta, ono, nedeljno imaš, kako? 4 puta imam individualno, 2 puta imam grupu. Tako, grupni treninzi su uglavnom popodne. I s kim si najčešće u grupi? Pa, uglavnom sa dečacima, pošto više ima dečaka nego devojčica, ali ponekad i sa Sarom. Pa ti to odgovore? Da, bolje mi je nego sad... Navikla si onda na te da, brže lopte. Jesam, da, da. Reci mi, kakvih rezultata bilo u poslednje vreme, si zadovoljna? Pa, jesam, poslednjih mesec dana je bilo baš dobro. Igrala sam 2 finala, do seniorska, jedan na Vinaru, a drugi je bio na Haronu, tako da baš sam zadovoljna poslednjih dana. Super, mi to malo slabije pratimo, pa čestitam ti. I reci mi još, koji su planovi sad za naredni period, na kojim turnirima ćeš učestvovati? Pa, prijavila sam Skoplje sad u Makedoniju, idem krajem avgusta, tako da vidjet ćemo. Eto, srećno. Hvala. Hvala.